I da vam prikažemo šta smo sve to uzele u marketima, zdravim hranama. Pa, to je ono kad odete da kupite dve stvari, u stvari kupite 20, bukvalno. Ajde, krenemo. Možemo sa ovom pesmom da krenemo. Ovde smo uzele smrznuto povrće, tri vrste, brokoli, borani u žutu i neko isto povrće, sitno seckano, čargarepa, krompir, grašak i ostalo. Uzeli smo malo kokosovo ulje, hladno cijeđeno, uzeli smo neko integralno hejdino brašno i palencu. To je iz jednog marketa, idemo u, na zdravu hranu, to jest samo nam je trebao sirovi lešnik i susam i Maltex. Maltex je zdrav zaslađivač. Od ječmenog slada. Tako je, koji ne potiže naglo šećer u krvi i zaista lepo deluje na organizam. A susam je bukvalno pasta od susama, napravljeno hladno ceđen susam, naravno. I on je ekstra, znači pun je i proteina, ali najvažnije, on je pun kalcijuma. Naprimer, više kalcijuma ima od kravljeg mleka i ima takođe i B12, što je za nas vegane bitno, tako da tahini obavezno koristimo i u slatkim i u slanim jelima. A uskoro očekujte i video za zdrav neki slatkiš baš od tahinija. Da. Zatim smo naišli na jednu divnu baku koja sama pravi ove gumice za kosu. 100% je pamuk i mi uvek volimo privatno tako da podržimo neke lepe stvari i kada se neko trudi, tako da baš su slatke. Evo vidite. Da, uzeli smo i to. Idemo na treći market. Uzeli smo sunđere za sudove, neke speljtine, teljatele, sijalice i ovo za sudoperu, isto kao te krpe. Takođe integralne špagete, 100% vada organska pšenica, super, celog zrna. Prosto, koji je isto odličan proizvod, pun proteina i tako dalje. Uzeli smo kako se kaže, cornflakes, tako je. I ovo je 100% kukuruz, znači bez dodatnih šećera i jedini koji mi koristimo. Da, onda kokosov protein. I uzeli smo na kraju deterđent, znate da Froš koristimo, ali ovo nam je nešto novo, eko neki omekšivač koji je bukvalno, i sve ovo je od eko plastike i od tih stvari napravljeno, prelepo miriše i prirodno ima sve miriš. Isto, nema hemije i to. Tako da, to bi bilo to, prošli smo do 5000 možda, da. Ali ovo nam traje i za zdravlje, sve zdrave namirnice, za još zdravih kupovina, zapratite Fitness Bliznakinje.